E ovo hoću da vam pokažem. Vama koji to ne znate. Ovaj objekat, to je nekada bilo gradsko kupatilo. Tada nismo imali kupatilo u kući. I ljudi su dolazili ovde da se kupaju. Prijavite se tokom nedelje. Dobijete termin. Subota prepodne, nedelja, subota uveče, ponesete sapun, peškir, sve što je potrebno i ukupatilo. Evo, to je zgrada nekadašnjeg Pirotskog gradskog kupatila. Sada kažu da odavde komunalac uzima vodu. Da li bi ja smeo tu da siđem? Da se ne omaknem. Može. Gradsko kupatilo. Opa. To je to. Mislim da je tamo bio ulaz, a ne ovdje. Evo je Bistrica. Evo vidite, to su cevi. Hajde. Hajde polako. To su cevi. Možda sam kao mali negde ovde bio, ali od kako znam za sebe, nikada. Bistrica. Baš je Bistrica.